dečko. Umri! Umri! Evo ti! Evo ti, svu svoju snagu ću upotrebiti. U ovom udarcu! Blokirat ću i uzvratit ću! Imam ruku. Koliko? Pobedio sam. Pobedio sam! Konjačin vraču. Kriline! Osvetio sam vas! Ne mogu da verujem. Ja sam postao rupa. Kako je uspeo da mi napravi rupu? Sine moj, osveti se ovim ljudima jednoga dana.